Hej, hej, evo nas opet. Vreme je za još jedan start i najzanimljivije vesti sa estrade. Na estradi se sve češće pojavljuju spotovi u sadomazo fazonu, a i stalinci pevačica su sve češće takvi. Jedan baš takav spot objavila je i ćerka Dragana Stojkovića, Bosanca Džidža, pa smo je mi pitali da li ona možda to i privatno voli. Pa ne znam ko pribegava na sadomazo, ja moram da kažem eto da i opet ću to da kažem. Ja sam prva koja je radila onakav spot. Meni su ljudi iz Tropikala koji su radili taj spot rekli, nudili su mnogima taj scenariju, mnogi se nisu sudili to da urade. Ja sam prva koja je to uradila. Prva koja je držala tako muškarce, vukla na lancima i tako dalje. I hoću da kažem da sam prva to uradila. I prva sam sad uradila ovaj artwork, ovakav ekstra i da se to zna. Ja ne pribegavam nikakvim sadomazo tim fazonima i to, ali volim da dam ženama na značaju. Da su žene malo više gore. Bitno je da je Džidža bila prva. A šta Katarina Grujić kaže na temu njenih i Džidžinih sadomazo spotova? Zato što smo mi takve inače devojke u privatnom životu. Šalim se, naravno, mi smo onako... A neću da više pričam, bolje da odem. Šalim se, ne, naravno, ovaj Džidža i ja se dugo poznamo, za nas smo se takmičile. Prošle smo se onako, dobro se družimo i znamo. Tu smo negde sličali, volimo onako malo dark da budemo, što da ne. Mi ne volimo da budemo, ne, ti mi si to. To nije... To nikada nećete vidjeti od nas, stvarno. Simpatična je Katarina kao i uvek. Dok je trajalo snimanje ove emisije, ona je pokušavala da napravi jedan dobar selfie za Instagram. Pogledajte da li joj je pošlo od ruke. Izgleda da ni jedna fotografija nije zadovoljavala njene kriterijume, pa je na Instagramu završila fotka sa Sašom Popovićem. A mi se iz Granda selimo na reviju Meline Džinović. Suprugu Harisa Džinovića ispoštovale su brojne njegove kolege. Pogledajte ko je sve bio. Haris nam je rekao da nije video modele pre revije i da će ovo biti premijera i za njega kao i za sve goste. A mi smo ga pitali da li Melina traži savjet od njega. Ona me pita kako izgleda, šta, ono, kad napravim nešto novo, ja kažem da li mi se sviđa ili ne. A setimo se šta nam je rekao pre nekoliko meseci. Supruga Harisa Džinovića svojim kreacijama osvaja hollywoodske dive. Haris je veoma ponosan na nju, a nas je zanimalo da li joj daje vetar u leđa. Pa nego šta? I lovu u leđa. Samo što smo proslavili jedno estradno punoletstvo, već nam stiže drugo. Anastasija Ražnatović puni 18 godina. Da pripremam setu za rođendan, to mi je onako pečat ove godine, taj 18. rođendan i tako. Da li su počele pripreme? Jesam. Više se oko tih nekih većih stvari, lokacija i tako dalje, zanimaju mama i tetka, ali što tiče stila haljine i tako to ja biram, naravno. Kakva će haljina da bude? Promenit ću dve haljine. Prva će biti onako dugačka, onako puf haljina, a druga će da bude kraća da bi mogla da funkcionišem, da igram i da se krećem. A šta Ceca misli o njenom oblačenju? Pitali smo je da li se možda boji da Anastasija malo ne pretera. Ne. Ona je dovoljno pametna i zrela devojka da može da odluče apsolutno i kako će da izgleda i o čemu će da govori, tako da imam apsolutno poverenje u nju. Lepo vreme nam je stiglo, tako da smo već svi počeli polako da razmišljamo o letu. Bojana Rajić nam je otkrila šta će ona nositi ovog leta. Što se mene tiče, obzirom da sam prošlog leta bila u drugom stanju, ja ću ovog leta nositi samo kupaće. Tako da, ja samo o tome maštam.
A Seka Aleksić mašta o zdravoj ishrani. Baš se onako posvetila tome, čak je i u svojoj bašti posadila neko povrće koje redovno zaliva, a nedavno se pohvalila i fotografijom na svom Instagram profilu kako je ona vredna i kako ona zaliva i kako ne kažu za pevačice da se samo šminkaju i lickaju, nego prosto da ona radi i nešto drugo. A mi smo sigurni da se zdravo hrani i Slađa Delibašić, jer kako bi inače izgledala onako dobro. I vidim da imaš novu tetovažu. Pa da. Koja ti to poreda? Ovo? Aha. Deseta. Tako nešto. Jel boli? Pa nije. Ne, ne, definitivno ne. Dobro. Kad nešto želiš, onda ništa ne boli. Pa voliš tetovažu? Pa volim, volim. Nekako mislim da to mom telu stvarno pristaje i to je to. Ja sam na sceni, znači prvenstveno danserka, pa onda sve ostalo i onda nekako u skladu sa nekim svojim kostimima, sa mojim telom, to lepo stoji. Kralj dijaspore Mile Kitić u žiži javnosti je zbog priče da će ugraditi silikone u grudi. Pitali smo ga da li je ova priča istinita. Ja ne znam odakle je to poteklo. Stvarno, ja volim sport, idem, mislim nisam u tim godinama, ja nisam protiv nekih korekcija. Ako imaš kriv nos, klempave uši, što ne bi čovjek to sredio. Nisam da se mijenja karakter lika ili skroz faca, nisam za to. Ali ako neka sitnica treba, kod muškarca, kod žena možda malo više. A ja ne znam zašto bi je ograđivo. Ne, nema pojma odakle to poteklo, meni to simpatično. I za kraj smo ostavili miljenika ženskog pola, Valeri Božinov. Pogledajte njegov ispor. Da mi sadaš najbolje žene i da mi kažeš da daš 10 gola. Pa 10 gola uvek, uvek. Žene svaki put ja mogu da budem ili da iskoristim, ali golove teško se iskoristi. Putin. Srpkina. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Starta. Pratite nas i dalje i naravno pišite nam vaše predloge na mail tnau@telegraf.rs. Startujte sa nama. Vidimo se!